Ježeva kućica. Slavni lovac. Po šumi širom, bez staze puta, Ježurka Ježić povazdan luta. Lovom se bavi obnoć i obdan, sa 300 kopalja naoružan. I vuk i medo, pa čak i ovca, poznaju ježa slavnoga lovca. Jastreb ga štuje, vuk mu se klanja, zmija ga šarka po svu noć sanja. Pred njim dan hoda, širi se strava, njegovim tragom putuje slava. Lijino pismo. Jednoga dana, vidjeli nismo, Ježić je, kažu, dobio pismo. Medeno pismo, pričao meca, stiglo u torbi poštara zeca. Adresa kratka, al se razume, za druga ježa na kraju šume. U pismu piše: Ježurka, brate, sanjam te često i mislim na te. Evo ti pišem iz kamenjara guskinim perom. Divno lišara, dođi na ručak u moju logu, požuri samo, ne žali nogu. Sa punim loncem i masnim brkom čekat ću na te, požuri trkom. Nežno te grli medena lica i pozdrav šalje tvoja lisica. Jež se veseli, na gozbu veli, tu šale nema, haj da se sprema. Ježurka Ježić lukavo škilji, pregleda bodlji i svaku šilji. Ako bi usput došlo do boja, nek bude spremna odbrana moja. Kod Line kuće, sunčani krug se u zenit digo, kad je Ježurka do Lije stigo. Pred kućom logom kamenog zida, Ježurka Ježić svoj šešir skida. Klanja se smeška kavalir pravi, biranom frazom lisicu zdravi. Dobar dan, Lijo, vrlino čista, klanjam se tebi sa bodlja 300. Nek perje, petla krasi tvoj dom, kokoš nek sedi u loncu tvom. Guskinu krilo lepeza tvoja, a jastuk meki patkica koja. Živela večno u miru sreći, nikada lavež ne čula pseći. I još ti ovo na kraju velim, ja sam za ručak trbuhom celim. Otpoče ručak čaroban bajni i ježi Lija od masti sjajni. Jelo za jelom samo se niže, Ježurka često zdravicu diže. U zdravlje Lije i njene kuće, za pogibiju lovčeva žuće. Niže se ručak 4-satni, zategnut trbuh ko bubanj ratni. Noć. Evo i noći nad šumom celom, nadvi se suton sa modrim velom. Promakne samo leptirić koji i vetar noćnik listove broji. Utihnu šuma, nestade graje, mačaka divljih oči se sjaje. Skitnica svitac svetiljku pali, čarobnim sjajem putanju zali. A sova huknu svoj ratni zov. Držte se ptice, počinje lov. Rastanak. Ježić se diže, njuškicu briše. Ja moram kući, dosta je više. Dobro je bilo na stranu šala, lisice draga, baš ti hvala. Moja je kuća čvrsta ko grad, prenoći u njoj, kuda ćeš sad? Tako ga Lija na konak svraća, a jež se brani i odvraća. Zahvaljujem se pozivu tvom, ali mi je draži moj skromni dom. Ostani, kume, Lija sve guče, moli ga, zove, za ruku vuče, ali jež tvrdoglav osta pri svom. Draži je meni moj skromni dom. Šušteći šumom jež meri put, kroz granje mesec svetli mu žut. Ide jež, gunđa dok zvezde sjaju. Kućice moja, najlepši raju. Potera. Ostade Lija, misli se. Vraga, što mu je kuća toliko draga? Kad Ježić tako žudi za njom, bit će to bogme bogati dom. Još ima možda od perja pod, pečene ševe krase mu svod.
Ta kuća, veruj, obiljem sja. Poći ću kradov da vidim ja. Vuk. Požuri Lija, nečujna sena, paper je meko, noga je njena. Dok juri tako uz grobni muk, pred njom na stazi stvori se vuk. Kud žuriš, kaži der lovcu, možda si negde pronašla ovcu. Idem da doznam, Lija sve duva. Zašto jež kuću toliko čuva? Kuće trice, veli vuk zao, da ja bih svoju za jagnje dao. Poći ću s tobom jer volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Medo. Dok jure dalje brzo ko strela, srete ih Medo, prijatelj pčela. Sumnjiva žurba, Medo ih gleda, možda ste našli jezero meda. Ne, nego maštu golica moju, zašto jež voli kućicu svoju. Kućica, glupost, moje minjuške, svoju bih dao za gnjile kruške. Za satić meda daću je svakom, govori Medo na jelo lakom. Poći ću s vama jer volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Divlja svinja. Sve troje jure ko divlja reka. Odjednom evo kaljuga neka. Divlja se svinja u njoj zibanja, pospano škilji i jelo sanja. Hrnji, junaci, sumnjiva trka, negde se valjda bogovski krnka. Poskoči svinja, lavina prava, a vuk joj na to objašnjava. Tražimo razlog, blatnjava zvezdo, zašto jež voli rođeno gnezdo. A rođeno gnezdo, tako mi sala za pola ručka ja bih kad dala. Poći ću s vama jer volim šalu, hoću da vidim ježa budalu. Pred ježevom kuću. Svi jure složno ka cilju svom. Kuda god prođu, prasak je lom. Pristigli ježa, glede, on stade kraj neke stare bukove klade. Pod kladom rupa, tamna i gluva, prostirka u njoj od lišća suva. Tu ježić uđe, pliva u sreći, šušti, pipak deliće leći. Namesti krevet od pedalja duži, zevnu pa leže i noge pruži. Sav blažen, srećan, niže bez broja. Kućice draga, slobodo moja, palato divna drvenog svoda, kolevko meka lisnatog poda, uvek ću veran ostati tebi, ni zašto ja te menjao ne bih. U tebi živim bez brige straha i branit ću te do zadnjeg daha. Tri galamdžije. Medved i svinja i s njima vuja grmnuše gromko prava oluja. Budalo, ježu, bodljivi soju, zar tako ceniš traćaru svoju? Koliba tvoja prava je baba, krov ti je truo, prostirka slaba. Štenara to je tesna i gluva, sigurno u njoj imaš i buva. Kućicu takvu hvališ, a mali za ručak dobar svakom bi dali. Rekoše tako njih troje ljuti, dok mudra Lija po strani ćuti. Ježev odgovor. Diže se ježić Delija stara, galamdžijama odgovara. Ma kakav bio moj rodni prag, on mi je ipak mio i drag. Prostir i skroman, ali je moj. Tu sam slobodan i gazda svoj. Vredan sam, radim, bavim se lovom i mirno živim pod svojim krovom. To samo hulje, nosi ih vrag, za ručak daju svoj rodni prag. Zbog toga samo vas troje znate, čestite kuće i nemate. Živite, čujem, od skitnje pljačke i svršit ćete naopačke. To sluša Lija pa sudi zdravo. Sad vidim i ja, jež ima pravo. To reče klisnu jednom čuviku, a ono troje digoše viku. Jež nema pravo na stranu šala, a i ti Lijo baš si budala. Kraj. Šta dalje beše, kakav je kraj? Pričat ću i to, poslušaj.
krvnika vuka, jadna mu majka, umlati brzo seljačka hajka. Trapavog medu, kukulele, do same smrti izbole pčele. I divlja svinja pade ku kruška, smače je zimu slovačka puška. Po šumi danas bez staze puta, ježurka ježić lovi i luta. Veštak i majstor u poslu svom, radi i čuva rođeni dom.